Još jedan u nizu od objekata koji je poboljšan renoviranjem i još bolje prilagođen kupcima se nalazi u naselju Gradnulica. Ovim radovima je proširen prodajni prostor za 30%. Danas su prvi kupci ušli u renoviran objekat. Oduševljena i kažem baš devojci, toliko su mi nedostajali. Da li često kupujete ovde? Isključivo u Gomeks. Da li ste zadovoljni sa cenama i akcijama? Jesam. Jesam, da nisam ne bi dolazila. Lepo je. Lepše nego bila. Lepše i samo treba da se snađemo sad prvi dan. Snađemo šta nam treba tu, ali lepo je. Svakog dana kupujem ovde. Sa cenama sam izuzetno zadovoljen, pogotovo sa osobljem koji radi ovde. Iskreno više mi se sviđa sad kako je nego što je bilo ranije i mnogo je preglednije i šire. Ima više artikala koliko vidim. Početkom 2015. godine kompanija Gomeks je započela renoviranje i osvežavanje maloprodajnih objekata na teritoriji grada Zrenjanina, Vojvodine i opštine Šabac. Maloprodajni objekat Gradnulica, koji se nalazi u istoimenom delu grada Zrenjanina, jedan je od tih objekata koji su deo projekta renoviranja i osvežavanja. Završetkom radova na maloprodajnom objektu Gradnulica u Zrenjaninu, ovaj objekat proširen je kapacitetom za nešto više od 30%, jer nam je svakako želja i namera da našim kupcima u ovom delu Zrenjanina i svima onima koji budu dolazili u objekat Gradnulica ponudimo mogućnost da od danas kupuju još više artikala nego što je to bio slučaj do renoviranja, ali u isto vreme da im olakšamo kupovinu u našem maloprodajnom objektu Gradnulica, dovodeći ovaj objekat u stanje koje odgovara standardima i regulatornim propisima kompanije Gomeks kada su u pitanju maloprodajni objekti. Kompanija Gomeks će nakon renoviranog objekta Gradnulica u Zrenjaninu nastaviti dalje sa sređivanjem maloprodajnih objekata.